zakazano venčanje Mione i Stanislava. Ša preti najgorim ishodom. Porodica Aleksić hitno se oglasila. Otac van sebe. A Krofak otkrio šta Jovanovićeva radi Nenadu iza leđa. Takmičari elita, ali i publika dobili su priliku da glasaju i odaberu par koji žele da vide pred oltarom u realitiju. Kako je Pink saopštio najviše glasova, dobili su Mione Jovanović i Stanislav Krofak, koji su osvojili 29% glasova publike. Na drugom mestu nalazili su se Anita Stanojlović i Anđelo Ranković sa 26% glasova, a treće mesto zauzeli su Milica Veličković i Borislav Terzić Terza sa 16% glasova. Veliki šef je poslao pismo na adresu Bele kuće i učesnicima saopštio rezultate glasanja. Draga elito, gledaoci su izglasali da žele Mioninu i Stanislavovu svadbu. Drugi po redu su Anita i Anđelo. Tokom ove nedelje pripremat ćete se za Mioninu i Stanislavovu svadbu, a uskoro ćete dobiti detaljne informacije o svadbi koja sleduje. Pozdrav, veliki šef. Glasilo je pismo velikog šefa koje je pročitao ovonedeljni vođa Uroš Rajačić. Nenad Aleksić Ša odmah je doživeo nervni slom, te izleteo iz Bele kuće i počeo da divlja. Ovo se neće desiti, nema šanse, Miona, ako tu svadbu budeš prihvatila, sa mnom si završila za sva vremena. Ovo venčanje se neće desiti. Bolje sada da crkne, nego da gledam kako se ti udaješ. Ovo nije reality, ovo je moj život. Ja sam njen dečko. Neće ona biti pored njega. Besneo je Ša. A ko si ti da odlučuješ umjesto nje, pitao je lepi Mića. Ja sam njen momak, odgovorio je Ša. Ovo je pismo naroda, pomiri se sa tim, rekao je lepi Mića. Momci iz obezbeđenja su bili u pripravnosti, jer je Ša napravio scenu, ucenjujući Mionu da odbije nedeljni zadatak ili će on izaći iz realitija. Jasno je da ovo nije prvi put da je Miona ucenjena od strane Ša na ovakav način. Međutim, ono što je svima zapalo za oko jeste da Miona nije imala nikakvu reakciju, te nije rekla Nenadu da će odbiti zadatak. Koja je ovo sprdnja? Šta je ovo na silu? Gde se ovo dešavalo? Šta je ovo? Ja treba da ostanem ovde. Zamisli da idem i da gledam to. Ja to ne bih gledao za 100 života, podivljao je Ša. Bolje da me izbace odmah. Neće me održati. Razvalit ću sve. Ti misliš da ja pričam gluposti? Ma boli me kao i za reality i za sve. Kakva igra? Igra sa mojim mozgom. Ja sam ti rekao da, ako prihvatiš, ćao. Odbij ovo govno. Ja ću ti dati pare. Ako ti je stalo, odbij. Ako ti nije stalo, da se igra bilo ko sa mojim životom, neću da se smirim. Ne možeš da pričaš sa mnom. Ili odbij ovo, ili ja neću dozvoliti da se to održi. Bolje da me izbace odmah. Divljao je Ša. Ne mogu sa ovim ljudima. Sada kada Aneli nije sa Janjušem, priča mi sada ovo. Neće više u ljubav. Mogu ja sa njom da pričam prvo da se dogovorimo, pa ćemo onda videti. Nisu pare u pitanju. Da su pare u pitanju, ja bih drugačije radio, rekao je Nenad. A kada krenu na medeni mesec, otmeš mladu i to je to. Staneš i kada krenu, odbegla mlada. Venčali se Dejan i Aleksandra, Filip i Dalila, poručio je Đedović. Ja ti kažem, nema odlaska sa njim. Nema rajsko ostrvo. Nema sa njim, da li me razumeš? Uneo se Ša u lice Mioni, a ona je ćutala sve vreme. Međutim, Miona ne da je pristala na svadbu, već je Aleksiću otkrila i da li će ići na medeni mesec sa Stanislavom Krofakom. Ona je odmah našla opravdanje te istakla da nikada je gostovala sa bivšim dečkom u jednoj emisiji te da sa njim nije tada pričala,
pa ju je pogodilo što joj Ša ne veruje. Kada je čuo da Miona ide sa njim na medeni mesec, Ša je tek onda doživeo nervni slom, te je počeo da baca sve po imanju, na što je Jovanovićeva oguglala. Ti si za ludaru, odbrusila je Miona pa nastavila. Ti se pitaš, kako ti kažeš, jer vidiš tako, urlala je Miona. Ja te pitam za hotel, ponavljao je Nenad. Za sve se pitaš, a ti dalje pričaš za dogovor. Ako i kažeš da ne idem, onda ne idem, jer se ti pitaš za Mionu, odbrusila je Jovanovićeva. Ja sam ti rekao da ne ideš, ti ako hoćeš idi, ali ako odeš, neću biti sa tobom. Zaklinjem ti se u sve, čuješ li me? Posle ovoliko poniženja neću biti, urlao je Ša iz petnih žila. Ti meni pretiš da ćeš otići, kada bude stigao papir da potpišeš, ja neću ići, uzvratila je Jovanovićeva. Šta ako ne donesu papir, pitao je Nenad. Otkud ti znaš kolika će biti kazna? Meni da odbiju, posle da me šutneš, da raskineš. Ako nećeš da platiš, ja ću biti na svadbi, boli me uvo, poručila je Miona. Ti bi otišla sa bivšim dečkom u hotel, konstatovao je Nenad. Da, ja ne bih ni pričala sa njim. Ja nisam pričala ni sa njim u magazinin. Šta mi lepo kažeš? Urlaš ovde kao degenerik. Malo prekažeš jedno pa onda dogovor. Pa dogovori se sam sa sobom, zaurlala je Miona. Ako sam ti rekao da ću ti dati smrdljive pare, daću ti smrdljive pare, urlao je Aleksić. Nakon ove situacije hitno se oglasio otac od Nenada Aleksića Ša, Zoran Aleksić, koji kaže da mu je žao sina, kao i da mu je teško da gleda scene svađe koje Nenad ima sa Mionom. Situacija je takva da je meni njega žao. Žao mi je što se on sam sebi uvlači u takvu situaciju da se pati i da dolazi do takvih njegovih brzih reakcija. Žao mi ga je što je van sebe, što sebe dovodi u ovakvu situaciju, poručio je Kiza. Sinoć tokom emisije Ša je zapretio Mioni da nikako ne sme da ode u hotel, niti da se vidi intima sa Stanislavom, pa joj je poručio da ako želi da je Stanislav vrati, da će joj se obiti o glavu. Nema nikakvih intimiziranja i taj hotel da se ne desi, rekao je Ša. Miona, hoćeš li ići u hotel, pitao je voditelj. Zbog njega je to neću, da je on razuman čovjek, ja bih ispoštovala zadatak. Neka mi da pare, pošto će meni skinuti od honorara, rekla je Miona. Kada bi došla neka moja bivša, baš me zanima kako bi reagovala. Svaka normalna osoba koja voli, protivila bi se tako nečemu. Svakako sam se obrukao, tako da me baš briga šta će ko da misli o meni, rekao je Ša. Što je ne ostaviš ako sumnjaš toliko, pitao je Milan. Pa svi bi to voleli, ali neće doći do toga. Eto, bolesno je, volim i to je to, rekao je Ša. Stanislave, ti si odmah pristao na zadatak. Rekao si ko će šta biti, pitao je Milan. Pa ja ću ispoštovati igricu. Ja sam samo rekao, ne znam zašto potencira ko šta nosi. Da li nosim patike koje mi ona kupila. Ja nisam tu da pravim vrku veštačku. Samo ću reći da me gledala jedno 20 puta u sobi, rekao je Stanislav. Ja je samo zamolim da ne priča o takvim stvarima. Ako želi da je vrati, uradit će to samo da se poigra. To je moje mišljenje. Rekao sam joj, ispašćeš glupa ako sve ovo pokvariš na kraju. Ja zaista nemam loše mišljenje o njemu. Prirodno mi je negativno što je tu, ali i kao prema njemu nemam nikakve probleme, rekao je Ša. Tokom jedne od svađa Miona je priznala Ša sve o odnosu sa Stanislavom. Imala sam dečka kog sam volela, sa kim sam htela svadbu i dete. Sigurno nije mogao da bude reality da nađem novog dečka. Ja sam mislila da sam čista. Kada je došla nova godina, poremetilo me je kada su rekli da sam ispala džukela.
U početku sam želela da je isteram na čistac. Ti prvi si mi rekao da pričam sve kako je bilo. Onda i on počeo da priča neke stvari i vrteli smo se oko istog. Šta ti tražiš sa mnom ako lažem? Bezobrazna sam i nisam fina, pitala je mi ona. Ja ću lično da ti dam pare. Neću hotele sa bivšim dečkom. Pa pre bih se ubio. Ja ne mogu da verujem da tebe toliko vozi reality, besneo je Šan. Budalo. Onda bih se trudila da se pomirim sa bivšim. Uzimala poklon i išla na rajsko. Ljudi bi više onda cenili tu iskrenost i to što vide ljubav, nego što sam sa tobom koji teroriše. Ti ćeš meni da se zgadiš tim ponašanjem, a napolju ćeš da mi se izvinjavaš, govorila je mi ona. Za svadbu sa bivšim? Hoćeš da me ocrniš da bi oprala svoje? Pitao je reper. Nemam šta da pričam više, rekao si svoje, a ja svoje. Dokazao si da si nesiguran, a kada nešto stegneš, to pukne. Kada pustiš, to je tu. Pitaj ga da li flertujem sa njim. Ti si meni rekao da on gleda u mene, lažovčino jedna, pričala je mi ona. Očigledno je mi ona želela da se uveri da li Stanislav zaista gleda u nju, pa se ispalila. A onda je Krofak ocinkario za crnim stolom.